Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Lužničku hroniku i kao što praksa nalaže, posljednje izdanje u ovoj godini gostuje predsjednica opštine Slađana Nikolić, a neke od tema o kojima ćemo govoriti bit će naravno projekti popravljanje, odnosno rekonstrukcija putne infrastrukture, rekonstrukcija škola i sve ono što je urađeno u Babušnici, ali naravno dotaći ćemo i budžet za narednu godinu i planove koji su planirani, da kažemo, za narednu godinu u ovoj opštini. Predsjednice, najpre dobroveče. Dobroveče. Evo na početku razgovora, na kraju ove radne godine, da napravite jedan kratak osvrt na ovu godinu, kako je ona protekla i da kažemo da li ste zadovoljni. Pa hvala vama na pozivu. Mi odlično sarađujemo, tako vi da pratite uopšte kako Babušnica u kom smeru ide, koliko se radi, šta se radi i drago mi je što ta saradnja na dobrobit građana, da građani budu upućeni u sve ono što se radi. Pa ja bih se osvrnula na prethodnu godinu tako što bi prvo rekla da smo mnogo toga radili, ali ono što ja uvek kažem u svom izlaganju, moglo je to i mnogo bolje i uvek može bolje. Neki projekti su realizovani, neki su u toku, a neki ćemo naravno, zato što od vremena izrade projekta do realizacije potrebno je vreme i neki će biti realizovani i sljedeće godine. Ali smatram da smo se trudili da stvorimo bolje uslove života, što je i cilj, da Babušnicu predstavimo u nekom drugom svetlu, u smislu boljitka, napretka, da ostanu ljudi mladi u Babušnici, da žive, rade i da može od svog rada da žive. To je cilj i ono što je najbitnije u ovom momentu. Naravno, o projektima ćemo i kasnije, oni se i ne završavaju sa kalendarskom godinom, kao što ste rekli, ali ono što je, složili smo se i u ovim razgovorima do sada, ono što je važno za svaku lokalnu samoupravu, pa posebno i za Babušnicu zbog tog terena, jeste putna infrastruktura za sve ostalo da bi moglo da se razvijaju unapredi. Šta ste radili na putnoj infrastrukturi ove godine? Jeste da je to najbitnije, ta putna infrastruktura je vrlo važna za opstanak sela, što znači i opstanak same Babušnice. Mi smo razuđen teren od 52 sela, mnogo i udaljenih i putna infrastruktura zaista godinama nije obnavljana, tako da moram priznati da su u katastrofarnom stanju neke deonice. Mnogo toga su uradilo ove godine, ali smatram nedovoljno, nedovoljno iz objektivnih razloga, iz tehničkih razloga, zbog nedostatka sredstava, ali se i puno toga uradilo. Napomenut ću da smo asfaltirali jednu deonicu koja je dugačka skoro 5 km, to je Aleksandrovac Stol, zbog nedostataka tehničke dokumentacije do Kijevca, to je zadnje selo koje se nalazi na toj liniji, nije urađena. To su Putevi Srbije radili, tu je vrednost investicije od 50 do 60 miliona, tako. Onda je završen asfaltiranje puta od 1 km u selu Gorčince. Neki su sanirani putevi sa popravkama i tako. Radi se neka dokumentacija, projektno-tehnička dokumentacija za neke ulice, za još seoske puteve, lokalne puteve, tako da je to realizacija zbog izrade, zato što nismo imali potrebnu dokumentaciju, radit ćemo to i sljedeće godine. To sam htjela da vas pitam, za par mjeseci praktično počeće i nova građevinska sezona, vi ćete nastaviti da radite na to. Tako, već imamo urađeno, izvolili smo sredstvi za projektovanje, za sljedeću godinu nešto je projektovano, tako da će realizacija s proleće biti sigurna. Ono što je važno za lokalne samouprave jeste da osim sopstvenih sredstava koriste i izvesne donacije. Vi imate dobru saradnju sa Vladom Republike Srbije, ali i sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Šta ste uz njihovu podršku počeli ili ćete raditi? Ja bih posebno napomenula da smo mi u toku ove godine i zaista dobili značajna sredstva od Vlade Republike Srbije, imamo izuzetnu saradnju. Mislim da je to, ove godine su toliko sredstva uložena da možemo i da se pohvalimo da su rezultati zaista tim novcem bitni za Babušnicu. Ja ću pročitati šta je sve urađeno ove godine, da ne bih nešto zaboravila, ali ono što je najbitnije i zato što je urađeno sa
uz pomoć države, tako da ću napomenuti da je vrlo važna sanacija dela vodovodne mreže Ljubirađa Veliko Bonjince, koje smo dobili sredstva preko Kancelarije za javno ulaganje u iznosu od 46 miliona dinara. To nam je bilo, ta vodovodna mreža nije godinama bilo katastrofalno u stranu, ljudi su bili uskraćeni za osnovno nešto što je, a to je voda, tako da je to urađeno čak i pre roka, odličan izvođač, odlično urađen posao, tako da je to zaista investicija za nas veoma značajna i za ljude iz tog dela. Sanacija fasade i prozorskih otvora na objektu fiskulturne sale osnovne škole Despot Stefan Lazarević, to je projekat preko Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu Vlade Republike Srbije. Ugovorena vrednost radova je oko 5,8 miliona dinara. Fiskulturna sala koja nije obnavljena unazad sigurno 20 godine, sada je doživjela neko novi izgled, nešto novo, što je naravno preduslov da deca rade, da održavaju časove fizičke kulture i to je nešto dobro što je to zaista smo uloženo. Pratili, moram dobro. Da kažem kroz jeste, vi ste, ja sam rekao da ste vi sve to propratili i da je vrlo bitno za školu, a i za samu babušnicu, za đake. Onda unapređenje energetske efikasnosti u predškolskoj ustanovi Dečja radost u Babušnici, podrška Kraljevine Norveške, razvoju Zapadnog Balkana, Norveška za vas, procenjena vrednost radova je oko 14,6 miliona dinara. I predškolska ustanova nije obnavljena, ništa nije rađeno godinama unazad, tako da je sada sasvim novo, i to ste propratili. To jeste, i to smo, to je sasvim bila kratka neko, pauza na decu, ali je sad to novo. Jeste, jeste. Da. Morali smo do toga, zato kad je rađeno, bilo kakav da se desi neki incident u smislu povreda dece i to, naravno. Tako da je predškolska ustanova morala da stane sa radom, sad je sve to u radu, deca, u redu, deca idu u predškolskoj ustanovi. I tako da je to vrlo važna jedna investicija, rekla sam 14,6 miliona dinara. Onda imamo investiciju rekonstrukcije i sanacije postojeće kotlarnice Doma kultura, program podrške razvoju lokalne infrastrukture, EU-PRO, ugovorena vrednost radova iznosi oko 10,5 miliona dinara, radovi su pri kraju. Raspisana je nabavka za radove na enterijeru hola Doma kulture u Babušnici. Raspisana javna nabavka za radove na obnovi i unapređenju objekta srednje škole u Babušnici, to je preko Kancelarije za javna ulaganja i vrednost odobrenih sredstava iznosi oko 115 miliona dinara. Znači, škola će doživjeti zaista jedan preporod i sada je škola lepa, a možete da zamislite kako će izgledati posle ovih ulaganja i koliko će to značiti za ljude da ostanu u školi, da deca idu u školi i da imaju sve potrebne uslove kao i deca iz grada. Samo ću vas tu kod škole, nastavit ćete posle sa projektima, samo da pomenemo da ove godine su, bez obzira na to što svuda u Srbiji je problem manjeg broja đaka, mi smo pratili i upis, upisan je dovoljan broj, odnosno popunjena su mesta po konkursu ministarstva. Ono što jeste da vi u školi imate i dvojezično odeljenje u Zvoncu. Jeste. Babušnica je multinacionalna sredina. Mi imamo 10% nacionalnih manjina. Tako da škola u Zvoncu, mi smo jedna od retkih opština koja je stavila dvojezične table, koja je dala sve ono što po statutu pripadaju nacionalnim manjinama. Imamo izuzetnu saradnju sa predstavnicima nacionalne manjine, tako da tu zaista nemamo problema. Škola ima i jezik na bugarskom jeziku, tako da smo u tom delu zadovoljili sve kriterijume koje trebamo za tako. A i rekla sam da smo jedna od retkih opština u Srbiji koja je, eto, prati sve ono što trebamo da uradimo i za nacionalne manjine. Naravno, možemo da čujemo i da li ima još projekata. Jeste, to je nešto što bih napomenula i što je vrlo bitno, da smo mi dobili garancije Kancelarije za javna ulaganja i ne samo garancije, nego da očekujemo i javnu nabavku za sportsku halu. Ono što sam pričala prošle godine, da je u toku, međutim, to je zaista jedan veliki projekat, za nas kapitalna jedna investicija. Mi jedini u okruženju nemamo sportsku halu, tako da je izrađena sva kompletna dokumentacija, međutim, to je ogroman jedan posao, ništa nije moglo od postojeće hale koja je započeta nekad tamo, neke davne godine, nikad nije urađena. Znači, sad mora sve iznova. Sad sve iznova od početka,
tako da je sve to moralo da bude urađeno. To je trenutno u Kancelariji za javna ulaganja koje treba da da sve sugestije, da li treba tu nešto još dodati, da i očekujemo do nove godine. Ja se nadam, ako ne odmah posle nove godine, da će to biti rešeno i da će biti raspisana javna nabavka, tako da se nadam da početak radova sportske hale, ovako kako sada ide, sredstva su odobrena u vrednosti od 115 miliona, koliko se, da, 115 miliona, odobrena su sredstva i da će u proleće početi sa radom, da će početi radovi da se izvode na sportskoj hali. To će mnogo značiti za Babušnicu, samim tim što bi mladi ljudi mogli da se bave sportom. Oni su sada prepušteni da samo u letnjem periodu imaju otvorene terene, imaju bazen, imaju košarkaški teren, fudbalski, ali preko zime su prepušteni. Ko se jedne tako snaži, strane pa moći idu, će da treniraju, jeste, a s druge strane moći ćete i da organizujete sigurno neke sportske događaje. Naravno, sve ono koje mogućnosti pruža jedna sportska hala. I to je zaista velika investicija za Babušnicu. Odlično, eto, i to ćemo pratiti sigurno naredne godine. Ono što jeste važno, rekli smo, važne su nam škole, važni su putevi, sve je važno, ali uopšte za život građana sigurno je važno da imaju posao da radi i da funkcioniše privreda. Vi ste nedavno imali posetu s obzirom iz različitih ministarstava, s obzirom da se radi o jednoj složenoj proceduri potvrđivanja mogućnosti da režim slobodne zone Pirot se proširi i na neke od kompanija koje posluju u vašoj opštini. Kako je protekao taj sastanak i ko će poslovati u režimu slobodne zone u Babušnici? Pa to je nešto vrlo važno za Babušnicu u ovom momentu, je zato što će poboljšanje uslova i rada i života svih radnika, samim tim i dovođenje možda nekih novih investitora koji će da prepoznaju tu dobru otvorenu saradnju sa Babušnicom, i zaista je to veoma važno. Mi smo imali taj sastanak prošle nedelje, bila je komisija za praćenje koliko kapaciteta slobodnih zona, i ja tu moram da napomenem da smo onako, jedno pozitivno mišljenje je vladalo za Babušnicu. Moram da napomenem da mi imamo tri kompanije koje su vrlo uspešne, to je privatna kompanija D Company, Lisca, Tiger, sve firme koje upošljavaju dosta radnika i koji će ovim otvaranjem te slobodne zone stvoriti još bolje uslove i poboljšanje uslova rada i života, što će naravno omogućiti i poboljšanje možda kapaciteta za otvaranje novih radnih mesta, proširenja proizvodnje i sve ono što će učiniti to da Babušnica bude možda primamljiva za neka ulaganja, za investiranja, za nešto što će uposliti ljude, što će zadržati ljude u Babušnici i što će omogućiti bolje uslove života. Naravno, reč je o poznatim, da kažemo, firmama. Eto, da pomenemo, neki dan smo imali informaciju iz Privredne komore Srbije da je Dejan Ćirić, vlasnik kompanije D Company, i proglašen za privrednika godine. To da. Dragan Ćirić je dobio, zaista mi smo ponosni Babušnica što ima jednu takvu kompaniju kao što je D Company, gde se upošljavaju oko 400 radnika, možda i više, i gde stalno dobijaju zaista neke nagrade za uspešno poslovanje, za dobro poslovanje, a naravno svaka opština voli da ima dobre privrednike, samim tim kada je dobra privreda, kada su dobra preduzeća, dobre kompanije i lokalna samouprava dobro radi i treba da ima pozitivan tretman u nekom smislu opstanka jedne opštine. Nešto čime svakako još možete da se pohvalite jeste ženska zadruga Darovi Lužnice, koju su, da kažemo, za kratko vreme posetili i delegacija Evropske unije sa predstavnicima raznih ambasada i kasnije i ministarstva naša. Recite nam kakva je saradnja sa njima i koliko i to znači. To su sigurno neka nova radna mesta. Jeste, što se tiče toga, vi ste propratili i to, dolazak visoke delegacije Evropske unije, koja, za nas je to bila velika čast, jer neko je prepoznao da su možda tu potencijali u Babušnici, i tada smo dobili jedno vrlo važno od njih jednu pozitivnu notu, da smo mi primjer dobre prakse, da smo u jednom tako malom mestu napravili nešto što će možda povući mnoge druge opštine i razvijenije, da
urade nešto na oživljavanju sela, na proizvodnju, na opstanak u selima i gdje će se žene motivisati da rade kao što je ova naša ženska zadruga Darovi Lužnice, koja za sada fino radi, gdje je okupila seoske žene koje se bave proizvodnjom zdrave hrane, organske hrane, gdje mogu da proizvode te proizvode i sad koliko će moći da živo toga, mnogo vremena treba da se stvore ti uslovi i to, ali je taj neki početak vrlo bitan. Sad već i nije početak, sad je nešto što sam vam rekla, je možda i primjer dobre prakse mnogim opštinama. Kako ne, organski proizvodi dobijaju na važnosti, oni su praktično trenda, a opštine poput vaše i jesu odlično podneblje. Nešto što je vrlo bitno, što bih ja htjela da napomenem, da babušnice mora da se u nekom narodnom periodu, kad se stvore neki odlični uslovi, a to je dobra putna infrastruktura, oživljavanje sela, da se možda fokusira na poljoprivredu, odnosno na proizvodnju zdrave hrane. Bez zdrave hrane nema ni zdravog života, a mi smo idealno područje za to, zato što zemlja nije tretirana, nije bilo, da kažem, nikakve zagađenje što bi moglo da utiče, tako da smo mi vrlo interesantni. Sad, da li je svih ovih godina možda moglo da se na tome radi, da sad imamo jedan stepen toga da se zaista to nešto vidi, ali dobro, nikad nije kasno, možda ovo bude i sada neki period kada ćemo svoje sve kapacitete usmeriti na podsticaj poljoprivrede i proizvodnju zdrave hrane. Ali rekla sam, vrlo je bitno da ta putna infrastruktura da se uradi, da bi ljudi mogli tu da žive, da putuju, da dopremaju svoje proizvode do kupca i tako. Mislim da mnogo toga još tu treba da se radi, ali drago mi je što je neko prepoznao da mi radimo pravu stvar, da je ta visoka delegacija Evropske unije došla i drago mi je što je postavljeno jedno pitanje, vi niste bili na tom sastanku koji je bio zatvorenog tipa, kada me ambasador jedan pitao šta bi vi da vama sada damo koliko novca, kako bi uložili. To je bilo neko test pitanje, ja to razumem. Ja sam rekla, da vi slobodno dajte novac, a mi ćemo sve uraditi da realizujemo. I ovo što ste do sada davali, što je iz Evropske unije, nadam se, da oni su prepoznali da je taj novac dobro utrošen, da je na pravi način, tako ćemo i u buduće. A to je ono na što trebamo da se fokusiramo. Pokušat ćemo kroz ovu emisiju da dotaknemo svaku od tema koja je važna za život ljudi u Babušnici i ono što jeste važno jeste i funkcionisanje javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač opština. Da li sva ova preduzeća posluju uspešno i da li vi, da kažemo, namirujete te obaveze prema njima i kako to sve ide? Što se tiče tih ispunjavanja svih obaveza koja prema javnim preduzećima, javnim ustanovama, na vreme se izmiruju, nemamo problema. Tako, ja to uvek kažem, može tu i mnogo bolje uz neku saradnju, imamo odličnu saradnju sa svim javnim ustanovama, naravno sa direktorima škola, sa direktorom predškolske ustanove, sa direktorima javnih preduzeća, ali uvek to može bolje, uvek sam rekla, možda zbog nedostatka sredstava, možda zbog nedostatka opreme, neke stvari nisu baš na nekom zavidnom nivou u Babušnici. Ali nadam se da ćemo sve to funkcioniše. Možda na nekom višem nivou treba, ali možda je potrebno vreme. Ja ono što uvek kažem, za neke stvari to potrebno je vreme i uvek sam molila građane za strpljenje. Ništa to ne može da se realizuje onog momenta i da to odmah bude, da se to radi i da to bude realizovano odmah. Za neke stvari je potrebno vreme, za neke stvari možda treba mnogo više novca, ali mislim da je najbitnija dobra volja i posvećenost. Naravno, tu su i ljudski resursi i zabrana zapošljavanja koje mnogim preduzećima u stvari napravila taj problem da ne mogu da razvijaju dalje svoj posao. Kako je na vas uticala i najavljeno je da će naredne godine ona biti ukinuta, koliko će to značiti? Pa to će značiti mnogo, onda ćemo možda, ne možda nego sigurno, otvaranjem tih novih zabrana, kada se zabrana zapošljavanja ukine, onda ćemo moći mnoge ljude da zadržimo i u Babušnici. To sam htjela da vas pitam, ima dosta mladih, visoko obrazovanih ljudi koji bi mogli da rade. Pa ljudi iz Babušnice se školuju,
i to budu dobri studenti, čak kasnije budu dobri radnici. Meni je drago što smo sad mi kroz neke programe, preko projekta, preko službe, preko prakse, stručne prakse, uposlili mnogo mladih ljudi koji su ostali u Babušnici. I u razgovoru sa njima ja sam videla da oni imaju i volje i želje da ostanu u Babušnici. Znate, kad tendencija da ljudi odlaze iz Srbije, a naravno iz Babušnice da, za velika mesta. Međutim, kad ljudi vide da je tu negde možda opstanak, da tu ima napretka u nekom delu, da su dobili posao, da se nadaju da će možda biti, da budu uvaženi ti mladi ljudi, onda će i oni ostati. I drago mi je, mi smo zaista, ja imam ovde podatke, da sada to ne pričam, koliko je mladih ljudi upošljeno u zadnjih 2 godine. I to visoko obrazovanih ljudi, gde su dobili mesta, gde su odmah uklopili. Ja bih samo napomenula da mi, što se tiče rada lokalne samouprave, opštinske uprave, uspostavili savjetodavnu službu koja je vrlo bitna, zaposlen pravnik preko projekta koji daje savjetodavne besplatne, koji već ima posao, koji odlično radi, koji će građanima pružati tu besplatnu savjetodavnu uslugu u vidu administrativnih ili pravnih savjeta, pravnih pomoći i smernica, osim zastupanja pred sudom. Vlada Švajcarske, dobili smo 15.000 eura. To je vrlo značajno. Tako da onda smo neke mlade ljude, rekla sam, preko projekta, preko nacionalne službe, preko nekih, preko socijalne ustanove, preko tih programa. Tako da nadam se da je to vrlo jedan dobar broj za ovo vreme kad smo imali zabranu zapošljavanja, kad to nije funkcionisalo. Ali nadam se da ćemo u narednom periodu kratko to još ćemo više. Samo osvrt na rad lokalnog parlamenta. Većina je u lokalnom parlamentu Srpske napredne stranke i SPS-a, 20 odbornika, 3 odbornika opozicije. Recite nam samo kratko u 2-3 rečenice kako je funkcionisao lokalni parlament ove godine, da li su donete sve odluke koje su bile u skladu sa svim izmenama propisa. Jeste, nesmetano, nadam se i vi ste to propratili, da je nesmetano rađeno, da su sednice držane na vreme, da su sve odluke donošene onako kako treba, sa velikom većinom. Nije bilo problema u funkcionisanju lokalne samouprave. Ono što je važno kada kažemo za lokalni parlament i uopšte lokalnu samoupravu, kada dođe kraj ove godine, već mislimo na narednu godinu i tu je usvajanje nacrta odluke o budžetu. Ona je usvojena i u vašoj opštini, prošlo je, da kažemo, taj administrativni deo. Kakvi su planovi i kakav je budžet kakva je struktura budžeta za narednu godinu? Pa, ja da vam kažem da mi sutra imamo sednicu Skupštine gde ćemo usvojiti, nadam se, budžet. Budžet za narednu godinu će biti razvojni budžet, gde će sredstva, ono što sam do sada pričala, da to sprovedemo i realizujemo u praksi. To je da putna infrastruktura, izdvojimo puno sredstva za rešavanje te putne infrastrukture, za poljoprivredu i velika kapitalna investicija, rekla sam da će biti sportska hala, gde se nadam da će početi to u proleće, i sve ono što muči građane opštine Babušnice, nadam se da ćemo tim budžetom zadovoljiti onako kako treba i rasporediti sredstva na pravi način. Ono što interesuje građane, da iskoristimo vreme večerašnje emisije, jeste hotel Mir u Zvonačkoj banji i njegova sudbina. Postoje neke indicije da će on dobiti novog vlasnika, da li je to tačno i koliko je značajno da ne samo za Babušnicu, nego praktično za ceo okrug i za 2-3 opštine, da se to i dogodi i da taj deo profunkcioniše u sferi turizma? Pa to je vrlo značajno. To da Zvonačka banja dobije novog vlasnika koji će rehabilitovati ceo taj kraj, to je vrlo značajno. Ja ovog momenta neću paušalno govoriti o tome. Ja sam se u jednom telefonskom razgovoru, kada me zvao prethodni vlasnik hotela, čula, i on je rekao da je to proces u toku, da se nada da će to biti realizovano, da to još uvek nije kupoprodajni ugovor završen. To je meni on rekao pre 3 nedelje u jednom telefonu, ali se nadam da će to biti realizovano. To će mnogo značiti za Babušnički kraj, vrlo važno. Što se tiče nas, trudit ćemo se da obezbedimo naš deo, tu putnu infrastrukturu,
tehničku podršku bilo kakve vrste, ono šta treba i vrlo je važno. Zvonačka banja će biti, ako to ide sve po planu i ako novi vlasnik želi da uloži novac i da to uradi, zaista potencijal za razvoj i zimskog i letnjog turizma za taj kraj posebno, a i za ceo okrug. Što znači Zvonačka banja na tromeđi tri opštine, Dimitrovgrad, Pirot, Babušnica. To će biti za razvoj celog kraja značajno. Eto, pričamo o planovima za narednu godinu. Došli smo malte ne do samog kraja emisije. Ono što nikako neće preskočiti, naredna godina je i izborna godina. U svakom slučaju i to je najavljeno. Moram da vas pitam da li se pripremate ili da li ste spremni za taj korak. Pa, što se tiče toga, mi svaki dan moramo da budemo spremni. Naš rad, naše požrtvovanje, naš uopšte odnos prema poslu i rezultati rezultiraće naravno na izborima. Mi se svaki dan pripremimo, za nas je svaki dan predizborni dan, što znači da ono što obećamo građanima da se to ispuni, ono što je u našoj moći da uradimo, da se što više približimo građanima, da ta živa reč i razgovor sa građanima, muke koje muče naše građane, budu u našoj moći realizovane onako kako valja i nadam se da neće biti problema. Odlično, ono što svakako je, eto da kažemo, i dobri običaj nalažu na kraju, jedna poruka građanima okruga i čestitka za novu godinu, naravno i ljudima u Babušnici, ali i svima u okrugu. Pa ja bih vama da se zahvalim na pozivu, na gostovanju i svoje građane prvo da zamolim za strpljenje i uvek ono što volim da kažem, da budu realni u očekivanjima, a mi vrlo, da kažem, veoma da se potrudimo da njihovo očekivanje ispunimo. Pozdrav celom okrugu, pozdravila bih sve građane, poželjela dobro zdravlje, sreću na svim poljima, građanima opštine Babušnice, srećne novogodišnje i božićne praznike, da se radi, da eto, radimo na tome da za sve nas bude dobro u Babušnici. Da građani imaju poverenje i otvorena vrata u lokalnoj samoupravi, a da mi kao funkcioneri na nekim mestima budemo ti koji ćemo da uradimo sve ono da imamo zaista dobar odnos jedni prema drugima i poštovanje jedni prema drugima. To je ono najbitnije. I zaista srećni praznici svima. Nadam se da ćemo da se vidimo kao što smo se viđali do sada u realizaciji svih onih projekata, da radimo i da svojim rezultatima pokažemo koliko možemo i koliko trebamo da uradimo za dobrobit naše opštine. Mi se vama zahvaljujemo na ovom gostovanju. Želimo vam da realizujete ne samo ove projekte o kojima smo se pričali, već i neke nove ideje koje će možda i ti mladi ljudi koji budu počeli da rade da donesu sa sobom i radujemo se sigurno i nastavku saradnje. Hvala. Hvala vam. Eto, poštovani gledaoci, čuli ste ove, da kažemo, emisije u kojoj smo se dotakli i prethodnih projekata, ali i onih planova koji će u opštini Babušnica biti realizovani naredne godine. I naša gošća ovoga puta bila je predsjednica opštine Slađana Nikolić. Prijatno večer.